Elektrogradivinski i ostali radovi na zatvorenom bazenu nalaze se u završnoj fazi. Ostalo je još oko 5% ukupnih radova. Danas smo počeli da montiramo fasadu od alu bonda, to su savremeni materijali. Od aluminijuma boja je bela, siva i žuta, a materijal je isti kao što se postavlja materijal na fasadi hotela. Trenutno se nalazimo na plaži oko bazena gde se stavlja završna obloga keramičkih pločica. Uradili smo negde oko polovine, ostalo je još malo i praktično ovde na ovom delu bazena nema više poslova osim postavljanje podne folije na samom dnu bazena. Što se tiče ostalih građevinskih radova, svlačionice su potpuno završene, kupili smo klupe, ormariće za presvlačenje, u tuš kabinama je takođe završena keramika, očekujemo postavljanje sanitarije, a sanitarija se već u nekim sanitarnim čvorovima i postavlja. Govorimo o WC šoljama, umivonicima, slavinama itd. U građevinskom delu takođe ima još dosta posla oko bravarije, to su ova unutrašnja vrata i na delu fasade potrebno je postaviti još nekoliko stakala koje su nabavljena, nalazi se na gradilištu, ali bit će jako brzo nameštena. Zatvoreni bazen će uskoro doprineti boljem kvalitetu života građana opštine i na tome će nam mnogi gradovi zavideti. Pa mislim da ste vi to lepo rekli, kad ne postoji vreme loše ili dobro vreme. Uvijek postoji vreme za nešto da se radi i gradi. I svi oni koji rade i grade, mislim da stvaraju dobro, za dobrobit ovog naroda, pogotovo za mlade, da imaju, da uživaju nečeme, da neko svoje slobodno vreme provode, a to je smisao života i smisao življenja uopšte. Mi svi težimo negde da odemo u neki grad, u neko mesto koje ima neku sadržinu tipa ovoga bazena ili neke druge sadržine. Evo sad će biti prilika uskoro da, znači, i ovaj naš grad ima tako nešto, da ceo okrug dolazi ovde i da i mi možemo da kažemo da se ponosimo sa time da imamo gde decu u toku zimskog perioda da izvedemo, da plus rekreativnog, ja mislim da tu je i zdravstveni deo u pitanju. Znači, zadovoljit ćemo na neki način sve one potrebe koje do sada nismo imali, a zadovoljavali smo ih odlaskom u Niš ili neka druga mesta koristeći takve objekte. Ukoliko sve bude teklo po planu, zatvoreni bazen će krenuti sa radom početkom jeseni.